Darko, prvi utisci, može samo odgovor. Darko Miličić, čestitke uprkos poreza, prvi utisci. Vište, ova tri govnara najveća, ove tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, misle su neki kurac. Doći ću, jebaću i mater u pičku svoj trojici, eto to ću poručiti samo. Pičketine sve tri. Jebem mu ja mamu nabeđenu italijansku pičku, brate. Eto to ću kažem samo. Darko, malo se smiri, pa utisci utakmice. Govnar be, popušeni kurac, malo je to napišite, brate. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac kosu. Eto, to ću kažem. Dobro ste šibali? Da ste šibali pičketine, jedna ne sudi ništa, ustro se, jebaću mu kevicu malo na usta, bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu karam. Eto. A vraća, bre, veru, viš, borimo se tu, umra sam čovječe. Idem na infuziju sad, razumeš, oni nas pokradu tu ko govna, bre. Eto.